Zašto si me odvojio od serije u trenutku kada mali Mehmet treba da sazna da je sam sebi otac? Dobar dan, Žana. Izvolite, sedite. Dobro, ali ako mi vas dvojica manijaka odmah ne kažete o čemu se radi, ja... Prvo želim da vam kažem da danas divno izgledate. Hvala. Da vam postavim jedno pitanje. Slobodno, komšija. Ako ste saglasni, pitanje ću postaviti. Da li je zebra crni konj sa belim štraftama ili je zebra beli konj sa crnim štraftama? Zebra. Pa nemam pojma. Zašto si potrošila 148.000 kilovata skupe struje? Molim? Prepala se. Molim? Prepala se. Govori, predlažem da govoriš istinu. Slušaj me, Lisičiću, s mesta da čujemo o čemu se ovde radi. Zašto si ojadila muža? Tako je. I od sad ćeš da gledaš serije jednom dnevno po sat vremena. A velike potrošače uključivat ćeš samo kad je jeftina struja. I šta ti je teško da se probudiš lepo u 4 ujutru? Do 6 si skuvala ručak, možda gleda reprizu ako hoće. Ajde, dosta! I obojica da mi kažete s mesta o čemu se ovde radi. Što si napravila račun 7.800 dinara, a? Molim? Slušaj me, Lisičiću, ja kuvam isključivo u ekspres loncu. Mašinu za veš uključujem isključivo posle 12 sati, tad je jeftino. Nikada ništa ne peglam. A baterije za daljinski ja punim na suncu, da? Tako znači. Tako je.